Ulice oko Doma zdravlja ovih dana dobijaju novo lice. Završava se popločavanje trotoara u ulici Todora Milovanovića i Zelengorskoj. Radovi su, kako kaže izvršni direktor direkcije za izgradnju grada Branislava Jovanovića, trebalo da budu završeni odavno, ali je problem nastao kod proizvođača Behaton Ploča. Naredna ulica koja će biti završena je Jovana Skjerlića. U njoj se radi vodovodna mreža, a posle povezivanja uslediće i postavljanje završnog sloja asfalta, najavio je Jovanović isti ovi ljudi koji rade trotoare u Todora Milovanovića i Zelengorskoj, nastavljaju radove na tri Niška trga, to je na Sinđelićevom trgu, na trgu Patrijarha Pavla i na trgu Republike kod zgrade opštine u Nikole Pašića, gde takođe radimo trotoar i radimo veštačku zonu pored onih objekata, kafića koji su na u nivou trga Republike, tako da je to nastavak kazađiškog sokačeta u malom, jer po projektnoj dokumentaciji tu nije i planskoj nije dozvoljeno parkiranje. Radnici niskogradnje uveliko popločavaju i pešački deo od trošarine do elektronske industrije. Po završetku i ovih radova Jovanović je najavio raspisivanje tendera za izvođača radova za 2014. godinu.